Radionica Ježeva kućica održana je danas u biblioteci Dimitrije Tucović u Lazarevcu. Mališani su imali priliku da čuju o Branku Ćopiću, detinjstvu, mašti, patriotizmu i zašto su knjige važne za njihovo srećno odrastanje. Prošle godine smo se bavili pisanjem i proučavanjem i malo drugačijim čitanjem Ježeve kućice, a ove godine se bavimo time da taj sadržaj zapravo prikažemo deci i da vidimo na koji način interaktivno on može da se upotrebi u nastavi i u kulturnoj ponudi. Evo, vidimo sad iza mene u Lazarevcu da deca jako dobro reaguju, ovo je dramska radionica koja zapravo na malo drugačiji način proučava uloge i likove u Ježevoj kućici i nadamo se da će i do kraja oni zapravo pokazati svoj puni potencijal, jer ideja nije da mi nešto njima držimo predavanja, a oni samo slušaju, već da to bude jedan emancipatorski interaktivni projekat u kome jednako deca učestvuju kao i odrasli. Ova radionica, kao i sve iz sfere Ježeve kućice, jesu zapravo poziv za razmišljanje, za kritičko promišljanje, za igru, za drugačiji način posmatranja književnosti koja nije proizvod za sebe, već je ona samo oruđe koje mi dalje njih pozivamo da drugačije misle, da drugačije uopšte misle o književnosti, o kulturi i o tome kako se to može upotrebiti u svakodnevnom životu. A Ježeva kućica nam daje mnogo prostora jer ona govori i o prijateljstvu i o neprijateljstvu i o tome šta znači kuća, šta znači dom, na koji način mi o tome treba da razmišljamo, kako treba da čuvamo sebe i svoju okolinu, tako da je ona jedan, ja bih rekla, riznica pravaca u kojima možemo da se krećemo. Mi smo to jednim delom dotakli, ali uvek može da bude poziv za dalje promišljanje i rad. I osim što se bavim pisanjem, ja sam nekako sebi dala u zadatak da je važna i promocija književnosti za decu na jedan način koji je prikladan savremenoj deci. Znači, nije dovoljno samo reći detetu, ajde, pročitaj knjigu, uradi lektiru. Mislim da je mnogo i na nama odraslima, da ih motivišemo, da oni osete zašto je važno čitati. I za mene velika buka, jer se upravo održava radionica o Ježurki Ježić, upravo rade Đorđe Živadinović Grga i naša čuvena Ljubica Beljanski-Ristić. Osmislili su radionicu gde je ideja da deca sama istražuju, jer su oni čuveni istraživači, oni poznaju istraživača Ježeve kućice, a sada to svoje znanje prenose na decu i veoma je divna atmosfera. Da li ovo inače, da kažemo, nešto što raduje nas starije kada vidimo da deca ponovo mogu da se zainteresuju nečim što nije digitalni svet? Pa negde jeste to ideja. Ja sam inače veliki ljubitelj interneta i mislim da su nove savremene tehnologije veoma važne, ali je takođe i veoma važna knjiga. I ako se napravi dobar balans između digitalne tehnologije i knjiga, mislim da deca onda dobijaju onako mogućnost da sa obe noge kroče u svet odraslih. Ideja je da im damo neke nove smernice koliko je knjiga važna, da knjiga bude sredstvo, ne cilj, da se njih knjiga tiče, bez obzira što je pisana mnogo godina pre nego što sam se i ja rodila, kamoli oni, da prosto i klasici i savremena književnost daju mogućnost da otkriju sebe, da otkriju svoje prijatelje, porodicu i svet koji ih okružuje.